za brk bukvalno. Ovo pljuje cvijet. Ali pljuje cvijet. Pjak. Kaj je bolje? Ovaj je bolji, sigurno. A sad koliko bolji ne znam. Pozdrav svima, evo nas na elektrani. Evo vidi se u pozadini. Došli smo probamo Soma. Malo pre smo se vratili sa takmičenja. Tamo smo prošli, to jest ja sam prošao Lošić, ali gledao nije pecao. Ja i Miško smo pecali, Loše smo prošli, pa sam došao ovdje da se malo, ako da Bog, dopunim sa nekim Somovima. Bože me sad čuje kako zvuči, ali razumete šta sam mislio. Voda je jača dosta nego ja kad sam bio. Pa ćemo vidjeti. Lep je dan svakako, naduva vetar. Za razliku od onog puta. Danas na takmičenju ni jedan šaran, to jest udario jedan 3 minuta posle zvezduka za kraj, kao i uvek što se desi. Tako da ako nećete se nervirate, kad se završi takmičenje izvadite odmah štapove da vam ne bi udario odmah posle kraja. A pre toga niste imali ni jednog. Tako to obično bude. Vidimo kako se izvadio. Jeste li nisi izvadio iza tebe? Da prvo vidimo da li će. Lako ćemo umešati. Možemo prosipati čovječe. Neko bi. Dušu dao za ovo. To je. Mali prilog. Više prasno kako bi ostalo duže na udici ili sigurno ostalo na udici. A ne previše. Ne treba jer, ni previše, treba opet da pušta pošli. Malo miris. Da. Jer no onda ako je previše nadjača baš. Ne da je manje efekt. Vidite kao kad pravite sve prozirno mjesto. Da se umeša, viš. Znači još da se meša. Još. Ja mislim da treba možda za još malo brašna. Mnogo mala nijansa, malo, malo više vlage ima, znaš. Dobra. Kako tako, deda mesi, kad će naučiti ovi da, mladi ovako da mese? Gledajte ovako, ovaj, to vam je ta varijanta, znači. Priprema i mešanje cveta 10 minuta i pecanje soma još 4 minuta i to je to. Sve je spremno, samo soma nema. Evo Ćale već peca nekih možda 4 sekundi i još mu nije udar. Znači baš neće. Si imao ovdje nekog, ne? Ja sam 2-3 črkanja samo imao ovdje. Ja sam ovdje imao samo 2-3 črkanja. Ovdje sam imao prvo, i ona dva. Ko prvi uhvati, plaća piće. Neće kad je lep dan, znaš.
nas neće nikad. Kod nas neće kad je lep dan, neće kad je ružan dan. Znači, u definiciji neće. Znači, niko ispod 7-8 metara štek nije uhvatio ništa. Eto, to ti to. Po meni samo na štek. Spremi za kedera, za, ako zatreba, ali samo na štek do peca. Eto, to je to. E, ček, ček, ček. Promašika. Je, udari mi s ovim promašika sad. Ajde, čujemo se, ajde. Te jebe, mate, sad je našao da udari. Nisam ni kontru mogu da udarim kako treba. Aj, znaš kako lepo, ovako vidi. Vid. Znaš ti uvijek kad pričaš s telefonom tako bude. Neverovatno. Što ne pričaš sa nekim, što pričaš s telefonom? Pa zato što me telefon zvao. Je stvarno bezobrazno. Neverovatno. Znači, ja još razmišljam, sad kad udari, a nešto baš i držim, ovaj, kako se zove, štap, nešto bez veze, rekao, aj samo da, znaš, da ga držim. Da ga držim, da prekinem što prije. Te, jebem. A, baš me neće u pičku, danas mi baš neće. Neće na takmiću, neće ovde. Aha. Mali, ali ubitačan. Pa onda je mali kad ga poje vodi tako motaš. Pa kao da je grana, ne? Možda je i grana. Sigurno da nije gran. Nik je da se zakači. Za brg, bukvalno. Evo, ali pljuje cvijet. Ali pljuje cvijet. Pek. Kaj je bolji? Ovo je bolji, sigurno. A sad, koliko bolji nesta. Tamo su hteli sigurno da posle ovoga da me zezaju u komentarima, ali evo vidiš, odmah Miša uzvraća udarac. A ovaj je bolji sad, od tog je veći sad, koliko je bolji, ne znam. Bolji je. Da. Sigurno kilo jebik. Evo ga digne, a kako se vidi, pa vidim da se okreće, zato ti kažem. Znaš, čim se on okreće dok ja vadim, znam sve koliki je jebik. Znam da nije preveliki, sigurno jedno može kilo i po do dve i po sad. Ako ništa drugo, lepo jebik. O, i magar. Dobro, ajde, ja ću. Daj klešte.
U sunce ti. Ja vidi tu samo, ako je slučajno, 62-3, zbog Fice ništa drugo, znaš. Sam obećeno drugaru, pravi čorbu. Samo kao mislim da nema taj meru. Nema. Nema, ništa, vrati ga. Fali mu santim. Nema, koliko god mu fali. Neka ga nek ide. Obećao sam drugaru Soma. Za čorbu. Ali nije umeri. Kada gledajte džabi. Gledaj ovi, rekao, možda gledaj gde će mrežu da postave sljedeći put, znaš. Dakle, još je nerešeno što se tiče pića. Da, dobro, ti si prvi uhvati. Ne, ne važi. Ne, šta si izvadio? Pa ne. Šta, ne, uhvatio si prvi, već. Koji prvi izvadi? Mi smo Soma, a zar ti ovo računaš u Soma? Vodi se. I tvoj i moj. Vodi se kao Soma. Ne samo kako deca vole te male sa vode, a u prste polizu. Pa nek dođu da ih pecaju onda. Ako ih vole, nek dođu da ih peci. Kad kaže tako... Pa je. Znam, zato ti kažem, znam šta si misli. A u gdje ti koliko mi pecamo ovdje, nemamo ni jednog 10 kila jebem ti sunce. No sam ja jedno. Pa ne, na cvijet, na to mislim. Da, da. Na ove stvari. Da, da. Mislim, nevjerovatno, brate. Nemoš kažeš da nema, ima njega tu ovdje. Da, da. Imao sam ja onom što mi je otkinuo, što me vozao po sada. A dobro će, ali to je bilo pre 3 godine. Da. Ode. Jebem ti materu, pičko ovaj bebe, bio lep. Viš kako vratio nazad, a? Uff. A tetke je počeo da ga, onako da ga... T-t-t-t-t i ja. Jebem u metar. A u štetu. Ovo je bio baš lepo. A jebote, pa ne mora stalno da ode krupna riba u pičku, mate. Krupnija nije, ne znam šta, ali svakako krupnija je bilo. Od kilo i po. Jebote, zategnu drill, bre, čovječe, ono je izdrillovalo nas. Znam da je udarilo. A malo. A rekao, brat. Kad nam rekao, udarat će. I ovo god... 400 grama ne možda izvadiš od vode. Tako ide kad ga digneš bez problema. Ovo ima možda malo više 400 grama. Ma, kako promijenio boju, nije više crn. Daj mi malo cvijeta, imam za pola još. Gdje si kjesu?
Gdje si desno? Ja gdje živim ispod Peškir. Ja rekao, učini mi se prvi put. Drugi put. Ma rekao, 100%. Nisam toliko lucid. Upadao smo u vodu. Kako si ga kontrirao? Up. Dobra. Grana ova. Ova mašina za malo. Ej, idi bre mišu, pičku. Mate, kako ovo promaši, ispadne. Ne znam kako mi ispadne štap. Vjerojatno kad kontriram u stranu, neko ne ide štap ravno i ispadne mi na kontri. Te jebe, mislim. Šta je? A? Šta je? Pa nervira me. A, pa dobro. Sam okej, ali me nervira. Ne znaš da sam ja imao udar. Spade. Ne znaš da sam imao pipanje dok si to izgovarao. Lepo, ovaj je bio mešta. Šteta. Ali pazi, ti kažeš kako se približava veća i meni tako pip. Ja rekao, aj neću bak suzir. Alo. Evo, krenuo sam, tamo sam negdje oko 8, najkasnije će. Budeš u radnju ili da ostavim samo? Nisam ja u radnju uopšte, ali ostavi, čuj se sa Bokijem. A znam da ti nisi uopšte, ti samo primaš pladu i ideš pecaš. To znam, to mi posle to rekao, ali slučajno rekao da neće dođeš. Neću, ostavi, tamo je Boki, ali čuj se samo s njim ako budeš kasnije da te sačeka koji minute, znaš. Ne. Čuo sam se s njim, on me čeka ko važi. Malo vode na dlanu. Okej, važi. Da, sad ga vabiš. Malo pre, znaš, kao 10 tisuća. Uvijek noga brod. Pa znam, ali da će da ide tamo. Nego sad će. Velika je voda, brza je voda, ne smije vamo ide. Otkud znam, nabijem ih na kurac sve. Jako procjene da ide vamo, diže sidru i pretanjamo sod. Jel' dogovoreno? Neću uopšte se razmislim što se toga tiče.